Izašao je i drugi broj časopisa KC Info u produkciji Kulturnog centra Dositej Obradović u Batočini. Novina u javnom informisanju građana i meštana sa teritorije ove opštine doživjela je svoju drugu ediciju, sadržajem bogatiju nego prvu, koja je svetlost dana ugledala pre 3 meseca. 4 puta godišnje zainteresovani će moći da dobiju besplatan primorak novog broja i čitaju o najvažnijim lokalnim dešavanjima u raznim sferama tokom tromesečnog perioda između 2 izdanja. Pa evo, drago mi je prvo da vas ovde ugostim i da vam poželim dobrodošlicu. Naime, časopis i uopšte ideja o časopisu je nastala otprilike pre 4 godine i na ime, da kažem, jednog tima koji sam ja u tom trenutku okupljao, tima koji se bavio kulturom. Na tu ideju kako smo došli, tako smo je razradili i bukvalno da smo imali sve najbitnije činjenice koje će pokrivati takav projekat, u svemu tome smo sve i razradili i konačno sačekao je vreme da dođe na red za realizaciju. Zaista, ja sam ovde na mestu direktora 2 godine i na ime toga nije to moglo baš sve tako brzo da se sklopi. Prilično je složen projekat. Kad kažem složen, mislim na to da jedno što mi stojimo kao kulturni centar iza svega, a drugo je to da nam je potrebna pomoć i svih institucija koje se nalaze na teritoriji opštine Batočina. Dakle, treba imati pristup svim informacijama, tako? Jeste. Neophodni su saradnici u svim institucijama. Jeste. Ako kažem da je redakcija u kulturnom centru, onda isto tako kažem da imamo saradnike i mini redakcije u institucijama koje nam šalju odgovarajuće podatke, članke, fotografije, da bismo mi bili što sadržajniji. Evo, ovo drugo izdanje je nešto veće od prvog, ima 30 strana, i kao što smo mogli videti, imamo naravno, kao i u prvom izdanju, i pretpostavljam da će vam to biti i praksa nadalje, jedan veliki intervju. U prvom broju je bio predsednik opštine Zdravko Mladenović, a u ovom je zamenik predsednika Skupštine opštine Nenad Milić. Imamo prosvetu, opštinu i kulturu. Vi ste kao urednik odlučili da te rubrike budu zastupljene. Da. S obzirom da jedan časopis, kada se radi ozbiljno, on sasvim sigurno mora da ima neki svoj imidž. Mora da ima svoju neku unutrašnju organizaciju. Kad kažem to, onda prvo što ću reći, naslovne strane. Naslovna strana, recimo, prvog broja, logično je bilo da bude trg i kulturni centar na njemu, institucija koja je pokrenula časopis, ali tako, ali odmah iza toga drugi broj, na naslovnoj strani je opština Batočina, iz razloga zato što su oni ipak finansijeri i oni jednostavno trebaju da budu apsolutno u centru pažnje dešavanja i događanja sa teritorije opštine Batočina. Što se tiče broja strana, broj strana smo mi u startu definisali, jer smo morali nekako da započnemo tu priču, okvirno sa nekom procentom od 20 strana. S obzirom da je prvi broj koji je izašao pokrivao 1,5 godinu, a čitavu 2017. i prvu polovinu 2018. godine, ja sam hteo da ipak pokrijemo jedan period, zato što je to prvi broj. Bilo je prilično teško, jer su sve institucije trebale da naprave tih 1 godinu 2017. godine kao nešto što je veća retrospektiva i nešto što se dešavalo, jeste šta se to najvažnije dešavalo u osnovnoj školi Sveti Sava, u srednjoj školi Nikola Tesla, šta se to dešavalo u 2017. u Narodnoj biblioteci, šta u predškolskoj ustanovi, u Domu zdravlja itd. itd. Tako da je on krenuo u toj nekoj priči sa 26 strana, a onda smo imali neuporedivo više dešavanja u proteklih 6 meseci, kao drugi broj koji je pokrivao čitavo leto i jesen. I činjenično da smo imali situaciju da je izašlo 32 strane. Znači, jednostavno ne možemo da selektiramo informacija na taj način, sad nam je ovo nevažno i to nećemo ubaciti, već jednostavno
broj strana diktira broj dešavanja i događaja na nekom nivou opštine Batočina, na čitavoj njenoj teritoriji. Dakle, pretpostavljam da će sledeći broj obuhvatiti dešavanje iz tromesečnog perioda između dva broja. Tako je. Ako smo ušli u prvi broj da pokrivamo godinu i po dana unazad, pa drugi broj koji pokriva 6 meseci, je li tako? Konačno sad svaki broj pokriva ono što nam je bio plan da pokriva 3 prethodna meseca. Znači kvartalno. I činjenično stanje će se time faktički i broj stranica otprilike prilagoditi onom prvobitnom delu razmišljanja i procene da nekih 20 strana. Nama je naime u cilju da imamo 500 primeraka u objavi, s tim što imamo dogovor takav 500 primeraka puta 20 strana, to je 10.000 strana. Znači, u ova dva primerka smo prekoračili taj broj, ali smo se držali, tako je, automatski smo smanjili tiraž, da smo morali da se pridržavamo one ukupnog broja stranica, to je 10.000 stranica. Dakle, ovaj broj ima tiraž oko 400 primeraka. Tako je, ovaj prvi broj je imao negde oko 420, ovaj drugi broj je negde blizu 390. Ono što je bitno, da je primerak besplatan. Svako ko je zainteresovan, svako ko želi da pročita sve, apsolutno, o tome šta se dešava u našem okruženju, ali apsolutno samo na teritoriji opštine Batočine, ima mogućnost da dobije besplatno primerak. Na koji način mogu da dobiju? Mogu da dođu? Mogu da dođu. Znači, sve do god zalihe postoje, znači, mogu da dobiju. Šta je ono što je prioritetno? Prioritetno je da primerke odmah dobijaju direktori svih institucija na teritoriji opštine Batočina, dobijaju u jednom broju zaposleni, na primer u osnovnoj školi se u kancelariji ostavi zbog nastavnika, zbog učitelja, zbog osoblja, tako isto u srednjoj školi, tako isto u predškolskoj ustanovi ostavlja se neki broj primeraka da mogu da se svi zaposleni u javnom sektoru informišu oko onoga. Sigurno sam da je tiraž dovoljno veliki da svi zainteresovani dobiju. Jeste, jeste, apsolutno jeste. I to je, da kažem, prvi neki korak gde se sve institucije, znači, pokriju. Odmah, znači, sa tim, prva sednica opštinskog veća, gde većnici dobijaju svako svoj primerak. Isto tako, prva naredna sednica Skupštine opštine dobija svih 35 odbornika. Znači, sve ostalo ide građanstvu. Dakle, svako ko je raspoložen da pročita i da se informiše. Ajmo, za kraj još malo o sadržaju. Pomenuo sam već koje rubrike imamo, dakle, pored tog intervjua, koji je praksa, bit će praksa. Da. Izveštava se o dešavanjima iz opštine, tačnije, ostavimo ono što je najvažnije, a čemu se bavi opština, imamo prosvetu, imamo takođe kulturu. Da. Dosta materijala ima i tu. Da li je možda u planu za naredni broj još neka rubrika? Ili su ove rubrike, ili odlučno da ove rubrike budu fiksne u narednom delovanju uredništva? Da, da. Ove rubrike sasvim sigurno čine okosnicu, temelj ovog časopisa. Moram da naglasim to. Časopis apsolutno nema nikakve veze sa politikom. Znači, u časopisu se nalaze samo one stvari koje se tiču nekih preduzetih stvari, urađenih stvari, onoga što je unapređeno u životu građana, ono što je urađeno u osnovnoj školi, u srednjoj školi, ono što je kupljeno u domu zdravlja, znači od opreme, od svega što se dešava, da li su asfaltirani putevi, gde su oni asfaltirani, čak i sa onim koliko je utrošeno novca za odgovarajuće projekte, tako da se ovde nalaze sve servisne informacije koje služe za dobrobit građana. Ovde nema politike. Ono što je bitno, ovo što ste pomenuli, na ime naših planova za sledeći broj, otvoreno je, normalno otvoren je prostor, ja sam uputio poziv svojevremeno i policijskoj stanici Batočina i vatrogasnoj jedinici Batočina, uputio sam i Crvenom krstu, tu
tu stoje i oni koji su i u sportu, je li tako? Svi su vrlo rado ovde i željeno ih čekamo sa nekim informacijama. Kažem, vrlo je teško bilo započeti tu priču, mnogi su bili vrlo skeptični, misleći da je to toliko složeno da nema šanse da ugleda svetlost dana. Ja stojim iza toga da su svi oni koji su bili neverne tome, mogu tako da kažem, da su apsolutno sad uvereni da iza prvog i evo drugog broja nema apsolutno dileme da mi to radimo ozbiljno. Ono što mogu da kažem ovde, da svaki broj će biti urađen u tri primerka u koloru, znači potpuno u boji, zbog arhiviranja. Jedan primerak ostaje u arhivi kulturnog centra, jedan primerak ide Narodnoj biblioteci i treći primerak ide opštini Batočina. Zašto nismo radili u boji kompletne tiraže? Zbog toga što je okvirno cena jednog primerka u tom tiražu 2,5 puta skuplja u boji, tako smo odlučili da to ipak bude, da kažem, onako štedljivije i da je to dovoljno. U jednom primerku se sve lepo vidi, fotografije, znači tekst, znači sve je čitko i smatram da svako ko je imao ovaj časopis u ruci je mogu da kaže samo reči hvale. Eto, dobrog šlagorta, da još jednom pozovemo meštani građane ove opštine da dođu u kulturni centar i da uzmu svoj primerak, jer svakako imaju šta da pročitaju i od dobrane koristi da se na ovaj način informišu o najvažnijim stvarima koje se dešavaju u mestu u kojem žive. Da, ja to zaista ponavljam na svim mestima gde god se nađem, da li je to kod predsjednika opštine, da li je to na opštinskom veću ili je to na sednici opštine Batočina ili je to na ulici sa mojim drugovima, prijateljima, poznanicima, komšijama, sasvim sigurno da ne postoji ni jedan način gde mogu da se tako dobro informišu ljudi o dešavanjima na našoj teritoriji, a da to nije ovaj časopis. Znači, niko nema sve informacije. Sticaju okolnosti kad je časopis u pitanju, sve informacije iz minulog perioda se sliju kod nas, mi ih objavljujemo i one su apsolutno od prve do poslednje strane vrlo jasne, za razliku od radija i televizije gde nemate mogućnost da sve građane skupite u istom trenutku i na istom mestu pa da svi mogu da vide i da čuju nešto. Časopis ima ogromnu prednost u tom smislu gde svako ima mogućnost da pročita od prve do poslednje rečenice. Dušane, hvala na razgovoru i nadam se da ćemo ovom mini prezentacijom još više zainteresovati ljude da koriste ovaj časopis i da ga čitaju. Hvala vama što vi ovo apsolutno, znači, držite pod budnim okom. Zaista smatram i po pitanju ovog časopisa, koja je novina kod nas, i po pitanju televizije Hit Plus, da su to dve veoma vredne stvari u informativnom smislu koje su apsolutno otvorenih očiju za javnost i za sve ono što ljudi žele da čuju i da znaju. Koje su apsolutno neophodne. Tako je, preko potrebne, jer smatram da ljudi moraju da budu upućeni u to šta se dešava u našem kraju.